Dobar dan svima. Zakazala sam ovu konferenciju za medije sa ciljem da ukažem na jednu veliku neprijatnost koja će se dogoditi svim poslanicima u Narodnoj skupštini. Naime, na sednici odbora za rad pokušala sam da o tome razgovaram i sa predsjednicom odbora i da joj na jedan fin i demokratski način apelujem na nju da spreči objedinjenje rasprave koja je planirana za naredni saziv. Naime, narodni poslanik Martinović je poslao zahtev predsjednici skupštine da se objedini rasprava po 31. tački koja je planirana za dnevni red za sednicu koja kreće sutra u 9 sati. Najvažniji zakon u jednoj kalendarskoj godini, to je budžet Republike Srbije, on je zakazan za sutrašnju sednicu i uz njega još 30 potpuno različitih zakona koji gotovo da nemaju, ne možemo reći da nemaju veze sa budžetom, jer imaju, svaki zakon ima, ali zaslužuju svaki za sebe posebnu raspravu. Danas sam na sednici odbora za rad, koja je bila zakazana sa sledećim tačkama na dnevnom redu. Jedan, imamo potpuno novi zakon, to je zakon o finansijskoj pomoći porodicama sa decom, i tri izmene i dopune nekih drugih zakona koji se tiču socijalne politike. Ukazala na to da prosto ova četiri zakona, da ne pričam i o drugim zakonima, zaslužuju jednu posebnu raspravu, jer će objedinjavanjem ove rasprave oni doći, bit će propuštena prosto rasprava, nećemo imati prilike da o njima raspravimo, jer će naravno svaka poslanička grupa prioritet dati budžetu i nastaviti da u tom smislu raspravlja o tome, dok će svi ostali zakoni, nažalost, zbog prioriteta koji sam i veličine koju zakon o budžetu nosi sam sa sobom, morati da ostanu nekako po strani. Poslanička grupa Dosta je bilo se od početka, da kažem, ulaska u Skupštinu, od skoro dve godine, bori za to da se o svim zakonima koji dolaze na dnevni red Skupštine sa jednakom pažnjom raspravlja. Mi smo, nažalost, u situaciji da se iz sednice u sednice borimo sa situacijom kao što je predaja predloga za dopunu dnevnog reda u minut do isteka vremena koliko je moguće da se dopuni dnevni red naredne sednice, pa smo tako poslanica Ljupka Mihajlovska i ja juče pravili zasetu praktično ispred pisarnice. Zatim, borimo se i sa tim da se ne objedinjuje rasprava kada za to nema preke potrebe, a mislimo da je ova sednica jedan, da kažem, primer kada nije smelo da dođe do objedinjenja rasprave. Između ostalog, osim ovim zakonima koji se tiču socijalne politike, sutra će u objedinjenoj raspravi, što je verovatno će biti izglasano na zvonce predsednice Skupštine, razgovarat ćemo i o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o ograničavanju raspolaganja imovinom u cilju sprečavanja terorizma, ali i o zakonu o stečaju. Dakle, ja ne znam kako da objasnim, dakle, najvažniji zakon u jednoj kalendarskoj godini je budžet. Predsjednica odbora za rad je opravdala objedinjenje rasprave tako što je rekla da su svi ostali zakoni inkorporirani u budžet. Po toj logici se pitam zašto onda nije objedinjena rasprava od, na primer, 100 zakonskih predloga, a ne samo o ovih 31. Ja sam zbog sugestije, imajući u vidu i da je na odboru za rad su predstavnici ministarstva manje više došli nepripremljeni i da je predsednica odbora po staroj dobroj navici pokušavala da prevede i nama poslanicima i predstavnicima ministarstva ono što mi jedni drugima u stvari govorimo, ukazala na to da to ne treba da radi, da je dom predstavnika ministarstva da dođu što bolje pripremljeni na sednicu. Na kraju krajeva nije strašno i ako dođu potpunosti nepripremljeni, jer sednice odbora upravo služe za to da mi njima postavimo neka pitanja, a da se dobro pripreme za sednicu koja će nastupiti u plenumu. Zbog ove sugestije sam dobila opomenu. Zloupotrebljeno je, da kažem, pravo predsednice odbora da mi izrekne opomenu potpuno neosnovano. Ja nisam rekla ništa što nije istina. Očigledno je da je istina to što ih boli. A sa druge strane, opomenu je dobila još jedna poslanica iz redova opozicije, manje više po istom osnovu. Dakle, demokratske rasprave ne samo da nema u plenumu, nego je nema ni iza vrata, odnosno onih vrata koji su manje poznati građanima Srbije, to su vrata odbora. Ovaj odbor sam ja sa pravom na početku nazvala kao samo jedno igranje demokratske rasprave, od čega, evo, videli smo da ni tamo prosto nema mesta. Je li ima nekih pitanja? Kako
Pa izgleda da poslanica Rakonjac ne zna kako funkcioniše rad parlamenta. Ja ću vam sad, da kažem, plastično objasniti. Naime, ovlašćeni predstavnici svake poslaničke grupe imaju 20 minuta za raspravu. I dakle, to pripada samo jednom ovlašćenom predstavniku ispred svake poslaničke grupe, dok svi ostali poslanici po istom tom pitanju imaju onoliko minuta koliko imaju poslanika, pa recimo poslanička grupa Dosta je bilo ima ukupno oko 16 minuta za tu raspravu. Imamo 31 tačku, što znači da poslanica Rakonjac u stvari nama sugeriše da imamo za svaku od ovih rasprava po 30 sekundi, ako sam dobro izračunala, nadam se da jesam. Dakle, potpuno je, da kažem, igranje sa takvim terminima i zabluda koju oni stvaraju u javnosti, to da mi u stvari imamo vremena, a nećemo, da smo eto tako sami sebi dali za pravo da nešto nećemo, to naravno nije istina. Dakle, nema vremena dovoljno da se raspravlja o svim tačkama na dnevnom redu, posebno o tačkama kao što su zakoni koji prvi put ulaze u Skupštinu i o kojima se prvi put raspravlja, a da ne pričam i o važnim izmenama i dopunama u okviru nekih drugih zakona koje nam sleduju. To je to. Hvala.